Gospodine Đorđeviću, pred Kratistima Proletera su vrlo značajna takmičenja ovog vikenda, pa evo prilike da najavimo šta vas očekuje. Pa evo, pre svega da kažem da smo mi od početka godine imali tri velika međunarodna takmičenja, samo da se podsjetim da smo stvarno jedan od istorijskih rezultata zabeležili. Uroš je bio četvrti na evropskom prvenstvu, Dušan je bio treći u Italiji, Budepešta opet, Marko je bio drugi u Budimpešti. Ovog vikenda tri takmičenja za nas vrlo naporno i da se organizujemo. Pioniri idu u Beograd na Mavaši kup, Senjori idu na prvenstvo kvalifikacije u Kragujevcu, njih pet, šest pionira i Uroš Mijalković kao reprezentativac Srbije ide na svetskom kupu u slovenačkom gradu Laško. Da li je Uroš sanirao povredu? Pa Uroš je bio ovde pre neki dan, kao što ste videli, po meni on je još uvek rovit i selektori su odlučili da on radi. Ono što je dobra vest da je Uroš ušao u seniorsku reprezentaciju Srbije i radit će najvjerojatnije ako bude sa zdravim sve redu na evropskom prvenstvu u Finskoj. I ovo je jedan od mečeva gde će on proveriti svoju formu. Ja iskreno se plašim se za tu njegovu povredu, u pitanju je kvadricep femur, povreda butog mišića, ali nadam se da je povreda dobro, kao što su rekli lekari, da će izdržati ovo takmičenje, jer ako se tu nešto desi, onda možemo da kažemo da je veliki rizik da ne ode ni na prvenstvo Evrope. S obzirom na formu našeg takmičara, kakva su vaše očekivanja? Pa evo, ja da kažem da ja više formu ne mogu kod njega da prepoznam i tu vidim problem Saveza, jer su ga vodili od juniorskog, mlađi seniori evropskog, svetskog prvenstva, sve premijer lige, pomešao je sve uzrasne kategorije i nije imao odmor i nalazimo se u jednom čudnom nekom stanju gde nije bilo taj period kada je trebao da ima period odmora. Evo, odmah takmičenje, posle toga su odmah pripreme seniorske, ponovo premijer liga i mislim da je stvarno da su ga i Saveza prefusirali i ako Bog da sve izdrži da prođe bez povrede, samo to će za nas biti veliki uspeh.